Za manje od 6 meseci, pre 5 godina, u 2 avionske nesreće stradalo je skoro 350 putnika i članova posade. U obe nesreće reč je bila o Boeingovom avionu 737 MAX. Indonežanska istraga pokazala je da su avioni pali zbog kombinacije propusta u konstrukciji, problema sa obukom posade i neadekvatnog održavanja. Pre isteka 3-godišnjeg pojačanog nadzora nad ovim avionima dogodili su se novi incidenti sa MAX-om, a zbog toga što nije ispunila dogovor sa američkom vladom. Kompanija Boeing će morati da plati dodatnih 243 miliona dolara porodicama stradalih u ovim nesrećama. Ima li razloga za paniku zbog kvarova na avionima Boeinga? Šta su sve pokazale dosadašnje istrage i zašto su naloženi inspekcijski nadzori u kompaniji? Ko je kriv kada se dogodi incident? Proizvođač, posada ili aviokompanija? Koliko traju istrage ovih incidenata i kako se procenjuje pouzdanost proizvođača? Danas u Uranku ovome razgovaram sa pilotom Stevanom Ignjatovićem. On je moj gost. Dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Inače, leteo je Boeinga 26 godina. Da, Boeingom, samo na Boeingu. Da, leteo sam 727, 737, a je i DC-9 pre toga. Da. I, dobro. Ali imam iskustvo na Boeingu. I šta kažete vi generalno za Boeing? Pa šta da kažem? Znači, je li ovo bacanje senke na Boeing ili ovo zaista odgovornost? Ja bih rekao da je to jedno i drugo. Iz prostog razloga što godinama već postoji sukob interesa između Airbusa, evropske korporacije i američke korporacije Boeing, koji opet ima učešće i u vojnoj industriji, svemirskoj industriji Amerike. Boeing je bio neprikosnoven do pojave generacije Airbusa. Čak njegovi avioni tipa 777 pa 747 su proglašavani od strane pilota kao kraljevi neba. I to je avion koji će meni ostati u najlepšoj uspomeni. A ste letali nekad Airbusom? Ne. Dobro. Odbio sam školovanje za Airbus kad je Airbus došao u Air Srbiju, jer to imao sam još 4 godine, 6 godina, boga mi, do penzije. Rekao, da se ne prilagođavate? Da se ne prilagođavam ne avionu, nego ljudima koji su došli i načinom na koji su došli i tako dalje, tako dalje. Bio sam miran, otišao sam u penziju, a Boeing je leteo još 2 godine posle toga. E, da se vratimo na ovo. Znači, ovdje je došlo prvo da ova dva aviona što su pala, Ethiopian i Lion Air, pali su iz razloga što je kompanija štedela na ugradnji jednog sistema koga su prilikom konstrukcije aviona i opitnih letova piloti insistirali na tome da se doda taj još jedan sistem, a inženjeri vodeći da bi uštedili firmi i su osporavali stručnost pilota iz razloga što je avion toliko kompjuterizovan da će kompjuteri da rešavaju eventualne probleme. I desilo se upravo to da su kompjuteri rešavali eventualne probleme koji su nastupili, ali u pogrešnom smeru. E, posle toga, kada je dokazano... Kako? Pitanje je kako. Da. Evo, ugrađen je samo jedan sistem koji je na kritičnim napadnim uglovima aviona i prilikom male brzine aviona trebao da da upozorenje posadi da će doći do takozvanog sloma uzgona ili ti, mi smo to zvali shaker i gubitak brzine. Onda reaguje kompjuter koji daje snagu motora i svašta nešto još tamo. E, oba aviona, ova koja su se srušila... Nisu to imali. Imali su, ali samo jedan sistem koji je imao pogrešnu informaciju tamo u nekom svom procesoru da se to dešava. Piloti su bili nemoćni da zaustave pad aviona. Jer sve analize su pokazale da je avion udario u zemlju sa maksimalnom snagom. Znači, mašina je dala maksimalnu snagu aviona, oborila avion ka zemlji, računajući da se to dešava na nekih 10-15 hiljada fita ili 5-6-7 hiljada 8 metara.
Posle toga, kad su ustanovili šta je razlog, onda su ugradili i taj drugi sistem koji je morao da bude kompatibilan sa ovim već ugrađenim, tako da bi onda dva kompjutera donosila odluku o tome šta se dešava, a piloti bili sigurni u indikaciju koju su imali na instrumentima. Taj sistem je vredeo samo 50.000 dolara u to vreme, ali je Boeing rekao 50.000 puta onoliko stotina aviona, to je već neka cifra koja je značajna. Međutim, sada, kad će morati da plate 200... Je ništa naspram toga. 240... Oko 250 skoro. Miliona, ali ono koliko sam ja shvatio, to je kazna koju mora da plati Boeing državi, a otvara mogućnost da porodice traže, posebno tuže kompaniju za gubitak svojih članova. I tu će biti milionske i milionske cifre koje će Boeing morati, jer zašto? Advokati će nagovoriti svaku porodicu koja je izgubila nekoga da u zahtevu traže neverovatne cifre, bit će tu milionske, milionske vrednosti. Tako da će Boeing kroz ovu priču proći teško po meni. Ono što se dalje dešava, a to je da je, kako bih rekao, Boeing stavio prst u oko američkoj agenciji za bezbednost saobraćaja, stavio prst u oko državi i onda je krenula priča. Da se vide razlozi i razlozi počeli da se otklanjaju, da se ustanovljavaju i jedan za drugim otklanjaju pod pretnjom sankcionisanja i svega toga. Vi znate da je posle te tragedije sa Maksom taj avion skoro 6-7 meseci uopšte nije leteo. Bilo je obustavljeno. Drugo, izgubljene su enormno velike narudžbine za taj tip aviona širom sveta koje su od raznoraznih kompanija. Evo, američka kompanija United, mislim da je ove godine je imala 58 narudžbina, dobit će samo 42. I sad oni moraju da redukuju saobraćaj jer će biti u nedostatku aviona za ono za što im treba. I kroz cele te analize, grešaka i svega ostalo, najnovija do koje sam ja došao, čitajući ove sajtove njihove, otkriveno je, recimo, nedostatak agregata koji proizvodi kiseonik za posade. Sad će 2600 aviona koji lete na teritorijom Amerike morati da ode na vanredne preglede da se ustanove ispravnost, da se ustanovi ispravnost agregata koji proizvode kiseonik kada avion dođe u problem, recimo, one čuvene dekompresije kada maske ispadaju, a putnici moraju da aktiviraju taj sistem da bi mogli da dišu narednih 15 minuta. E sad je ustanovljeno da tu ima velikih nedostataka, da su velike greške, da su neupotrebljivi. A zbog čega? Zbog materijala od koga su pravljeni. Jer kada su Boeingovi stručnjaci uzeli da ispituju neke materijale vezano za ono otpadanje vrata tokom leta, prozora, otpadanje delova stajnog trapa, točkova i sve, kada su uzeli da ispituju kvalitet materijala od 80 nekih uzoraka, samo je valjda 34 ili 36 zadovoljilo one norme koje treba da sadrži. Čekajte, zar se ne prave svi od istog materijala? Pa, gledajte, vi kad imate auto i kad vam nešto se pokvari, vi odete u servis, pa vam onaj, da kažem, časni vlasnik servisa kaže, original deo košta toliko, onaj deo koji prave Kinezi ili Turci košta toliko, a ti sad izaberi šta hoćeš. E, tako se dešava. Desilo se upravo... Znači, Boeing je i tu štedeo, jel? Boeing je i tu štedeo. Onda je s punim pravom ovo... Onda su ona dva, ako se sjećate kako ih zovu uzbunjivača, oba su naprasno umrli u nekom vremenskom periodu kada su obavestili američku javnost i nadležne institucije šta se dešava u okviru Boeing korporacije. Da. Dobro. Onda, evo, dugo je trebalo Boeingu da prizna krivicu, ali ni posle tog priznanja porodice stradalih nisu zadovoljni jer smatraju da kompanija nije preuzela potpunu odgovornost za avionske nesreće kojima je stradalo 346 putnika i članova posade 2018. u oktobru i u martu 2019. Onda, je li Boeing više kriv nego što je priznao? I da li su porodice žrtava u pravu? One jesu svakako u pravu kad najavljuju žalbe i ovo što ste vi rekli.
Ali, znači, Boeing je priznao, je li ovo delimično priznanje krivice? To je po meni, gledajući ovako, sa ove distancije i Boeinga, delimično priznanje. Jer oni su jednostavno, znate, onaj sistem, ajmo da priznamo, pa ćemo zadovoljiti formu, neće dalje da se kopa. Otprilike. Platio sam kaznu, doviđenja, prijatno, ne možete dva puta da me sudite za jedno isto. E, ja mislim da su to američki advokati koji zastupaju Boeing napravili deal sa državom, pristali su, ubedili su board direktora Boeinga da je to jeftinija varijanta, e sad će biti borba oko nadoknade članova porodica ljudi koji su poginuli u tome. I ovdje ste spomenuli u ovom tekstu vezano za posade. Mogu da vam kažem jednu stvar samo, da prva serija tih aviona, vi imate na dalekom istoku, imate vrlo problematične pilote u smislu validnosti njihovih dozvola, gde su školovani, ko ih je školovao i tako dalje i tako dalje. To se vremenom promenilo kako su se dešavale, jer imate i dan danas imate kompanije kojima je zabranjeno letenje za Evropu, recimo zbog struke pilota. Pakistanski šef pilota je sam izjavio da je 63% licenci njegovih pilota fake. A tamo se za količinu para dobije dozvola koju hoćete. To me uopšte ne čudi, jer i vršačka škola kod nas ima taj sistem da kaže platio je da dobije dozvolu, e mi ćemo da je damo, bio on sposoban ili ne za pilota. On je platio. E to se dešava i tamo. Vremenom, Ethiopian Airlines je jedna od najboljih kompanija Afrike sa najvećim brojem aviona i izuzetno kvalitetnim pilotima koji se školuju u Evropi, recimo pošto su oni bili italijanska kompanija, kolonija, njihovi piloti uglavnom se školuju u Alitaliji. Jer raspolažu flotom aviona koji ima i Alitalija. I jedan veliki i dobro opremljen trening centar sa iskusnim pilotima koji tamo rade. Sve je manja mogućnost greške pilota u ovom sadašnjem sistemu letenja iz prostog razloga što su avioni toliko kompjuterizovani da pilot sad samo, ja mislim da će vrlo brzo u narednih, ajde da kažem, 10 godina samo zvanje pilot kao profesija biti negde ukinuta iz prostog razloga što će, oni sad samo su operatori na elektronskim sistemima, na kompjuterima koji vode te avione. Jedna kompanija sa dalekog istoka je čak podnela zahtev Americi da s obzirom na kvalitet njihovih aviona, savremenost aviona, su tražili da im Amerikanci dozvole da leti samo jedan pilot, recimo. Dobro, ali to bi izazvalo nelagodu kod putnika. A gledajte, ko putnike pita? Odnosno, pa dobro, putnici znam, neće biti ni u prilici da vide da li je unutra 1, 2, 5 ili nikom. Ima da zahtevaju ne. Šta neće biti, pa ma, tražit će da vide. Ma neće da traže, ali čekajte, mislim, recite. Kada pričamo o Boeingu, i evo vi ste rekli tu misteriju da su oba uzbunjivača vrlo brzo u kratkom roku preminula. Jeste, naprasno su. Da, ali vi ste vodeća aviokompanija u svetu. Dobro. Vi pravite avione od kojih kupuje dobar deo sveta. Pa samo vam reci, leti 2600 aviona. I vi želite da prođete jeftinije. I prikrijete neku grešku, poput ove, ili neku još manju. Sa nadom da se neće desiti. Pa, ali iskustvo vam je već reklo da hoće. Jeste. I sad, vi ste tu uštedeli, ne znam, evo ovaj sistem ste naveli 50.000 evra, koliko god puta aviona, nekih 1000 aviona, to je 50 miliona evra, jel? Da. Ovdje imate samo kaznu državi 250 miliona. Pa plus kad vas tuže, ovi to će preći milijardu. Jeste, ali znate što je tu problem bio? Što oni nisu očekivali, inženjeri, samouvereni u svoje znanje, sposobnost, svoje tabele, proračune i ostalo, oni nisu bili, oni su bili uvereni da se to neće dogoditi. Da se to ne može desiti s obzirom na opremu tog aviona koja je toliko kompjuterizowana da sedite u jednom, kako bih rekao, malte ne, malo manja varijanta od nekog svemirskog broda. Ali su zaboravili ono što je najbitnije u svim sistemima, a to je da živ čovjek, pilot, kome je to profesija, koji je se školovao onoliko godina, koji ima onoliko iskustva, jer biti pilot, opitni pilot u bilo gde u svetu, u bilo kojoj kompaniji, vojni ili civilni, vi ste vrh profesije.
Iznad toga nema. Vi učestvujete u izgradnji nekog sistema. Vi dajete svoje savete kao pilot kako to treba da bude da bi na nebu bilo sigurno. Navešću vam primjer. Kada se pravio avion, onaj Boeing 777, tri sedmice, koji je proglašen posle kao kraljem neba, i dan danas leti. Međutim, evo, pre neki dan se dogodilo to da mu je deo stajnog trapa otpao, točak. Mu je otpao i sad je pitanje šta je razlog, da li zamor materijala, da li ljudski faktor koji nije to dobro. Koliko je star avion? Avion je star 20 godina, napravio je hiljade sati letenja, ko zna koliko sletanja i poletanja, ali bez obzira na sve to, on je postoje... Ali i u martu je imao to slično. Jeste, jeste. Postoje ciklusi, kad tad je bio 757. Postoje ciklusi promene tog sistema. Ali ovo da vam se vratim. I sada kada su piloti dali savjet, znači 777 je napravljen, pilotska kabina, na osnovu ankete koje je Boeing poslao vodećim kompanijama sveta i Evrope, učestvovali su čak i naši piloti u toj anketi, kako treba da izgleda savršen kokpit jednog aviona gde će pilotu biti sve pred očima, sve lako dodirljivo, sve lako opipljivo, a da mu pruži maksimalni komfor i odmor. I onda su na račun toga, na račun te ankete, na račun tih saveta pilota napravili savršen kokpit i on je konstruisan i napravljen za avion 777. Da. E, ali kad pričamo o ovim greškama, ima li bezazlenih grešaka kada pričamo o ovoj industriji? Pa ima. Mislim, pazite, ljudski faktor. Evo, jedna od grešaka može da bude, recimo, ta bezazlena, da kažem, koja je mogla da prouzrokuje velike probleme. Posle to je da je neko od tih ljudi koji, ajde, banalno da kažem, menjao točak. Jer svaki avionski točak na stajnom trapu, guma u stvari, ima svoj vek trajanja. Broj sletanja, poletanja, vremenski rok trajanja, vrsta oštećenja i tako dalje. Možda jednostavno nije sve one šrafove koji drže taj točak dovoljno i kvalitetno zavrnuo, da se od rotacije dogodilo da se to otkači. Jednostavno, pa znate, i na kolima se nekad desi kad vulkanizer ne zategne sve šrafove. Pa znam, ali ako možda sletite u livadu, ako niste brzo vozili, neće biti ništa. Auto ima četiri točka, avion, stajni trap Boeinga ima isto četiri, po dva komada na centralnom i dva nosna, zavisi koji je od tipova aviona. I tako da, kao što vidite, avion je sleteo poslije sa tim jednim točkom, a točak je pronađen u Los Angelesu negde, u nekom kvartu. Avion je bezbedno sleteo, bez obzira na sve to. Imate slučajeve da, recimo, mehaničari kad vrše promenu ulja, omaškom zaborave da zatvore čep ovoga... Kako može to da bude omaška? Pa, živ čovek, ja kažem. Živ čovek. I onda kad se motor ustartuje, ono ulje krene napolje, popreska motor, motor od temperature zapali ulje, dolazi do požara motora. To su sve greške koje spadaju u onu kategoriju ljudskog faktora, koji je i u avijaciji, da kažem, dozvoljen. Ali ono što je bitno, da je ljudski faktor među pilotima, greške među pilotima, sveden na minimum. Više se greši oko aviona nego u avionu. Je li za vas Boeing danas bezbedna kompanija? Pa jeste. Jeste. Desilo se šta se desilo. Oni su učinili, verujem da će posle ove kazne koju će platiti, posle debelog obeštećenja porodicama koje će morati da plate, da se tamo neko uze u pamet i da je rekao, e sad ćemo da radimo onako kako treba. Oni koji su škart da budu otpušteni. A samo mi recite, ovih 2600 što ste pominjali malo pre s ovim kiseonikom što imaju problem, će oni svi biti sklonjeni, neće moći da lete? Pa oni, da vam kažem, to je jednostavno, može da bude brza proba i brza kontrola. To su mali agregati koji stoje gore iznad svakog putničkog sedišta, da će svaki mehaničar, to može da se završi recimo za jedan dan. Kontrola svega toga, da vide da li je se neki otkačio, da li je neki popustio, da li je neki blokirao. Tako da će taj avion biti povučen iz saobraćaja,
I onda će biti opet poremeća i u redu letenja i tako dalje. I sad gledalci dok nas slušaju, pitaju se, Bože, pa kad ja letim, ja ništa od toga ne znam, a šta treba zapravo putnik da zna kada ide negde avionom? Ono što treba... Treba li on previše da razmišlja? Ne. Treba li on da razmišlja da li je to Boeing 737 MAX? Da li je to Airbus? Da li... O čemu treba da razmišlja? Evo da vam kažem. Putnik apsolutno ne treba da razmišlja jer je padali su i imali su katastrofe i Airbusovi avioni i na izložbama i na predstavljanjima i evo, pre par godina je Airbus Air France iz Južne Amerike pao u more, u Atlantik, pa su ga našli posle nekog vremena dole na 3000 metara dubine i sve. Upravo, jedan od razloga je bio to što posada nije mogla da identifikuje ono što je došlo do kvara u sistemu lete, u sistemu informacija, da kažem. Ono što treba putnik da zna, odnosno da kad uđe avion, jedino što treba da radi to je da sluša uputstva koje mu kabinsko osoblje iznosi, da zna kako aktivirati masku ako dođe do dekompresije, pa maska mu padne iznad glave, ne samo da je stavi na nos i da onda počne se guši jer nema vazduha ni ono što je malo još ostalo unutra, nego da treba da povuče tu masku, da cimne, da bi se aktivirao taj agregat koji će mu davati kiseonik. Ako radi. Ako radi, ali ono što je sigurno kod nas, dok je bilo, radilo je. E, i da, još ovo samo da vam kažem. Znači, da sluša isključivo kabinsko osoblje, jer ono će mu, kabinsko osoblje nije tamo da nosi kafu, čaj, jasno, sok, jasno. Nego da vodi računa o bezbednosti kad dođe, ne daj Bože. E, dobro, onda iz ove cele priče što ste mi sad ispričali, zaključak je da skuplja avionska karta ne garantuje. Ne znači ni veći kvalitet, ni usluge. Samo daje vam, kako bih rekao, pa kvalitet usluge daje veći, ali vam ne garantuje da ćete vi... Pa dobro, daje mi veći ako sam u biznis klasi nego ovamo, ali što se tiče, povuci masku da se spavljate. Ali vam ne garantuje, vi možete da poginete. Možete poginete i u biznis klasi i u poslednjem redu. Šta je sa ovim low cost kompanijama? Oni beleže, jeftine su karte, sve više putnika ide njima. Kakve one avione imaju? Pa gledajte, oni koriste Airbusove avione. Evropski low costeri. Ovi istočni dole koriste i ovo arapske zemlje koje imaju low costere koriste Boeinge. Po tradiciji, po cenama, po svemu. Ono što je, ali pogledajte, malo low costeri prave probleme isto. U smislu ostavljanja putnika, nedolaženje po putnike, nebriga o putnicima koji sede satima tamo negde zarobljeni, zatvoreni u nekim staklenim kavezima. To je druga stvar, to je stvar njihove organizacije, pa vas ostave, pa čekate, to je takođe traumatično, ali manje mi traumatično nego da mi se sruši. Pa to je, naravno da je manje. Ali ono što naš narod ne zna, to je da ima prava po Čikaškoj konvenciji da tuži svaku od tih kompanija za nadoknadu troškova, boravka zatvorenu u nekom kavezu, sve što je duže od 3 sata, pa 6 sati, pa da ne pričamo dalje. Ali malo ko se na to... Jeste, pa koliko traju ti postupci kad tužimo? Pa gledajte, postupci se vrlo brzo završavaju po tom pitanju. Kompanija će brzo da vam isplati trošak da se ne bi povlačilo po novinama ko su, šta su i kakvi su. Znači... Koliko vam plate? Molim? Koliko vam plate? Pa zavisi od onoga koliko se vi osjećate... Koliko se vi osjećate? Jako se loše osjećam. Eto, lako. Vaša cena onda jako raste. Jer ste bili loše, loše ste se osjećali, gušili ste se, niste imali vodu, nije bilo vazduha. Ne, sad mi stvarno recite, evo za kraj, ali kratko, ne, dobro. Evo, neko kasniji. Da. Neko kasniji. Ima zdravstveni problem. Treba da se javi. Prema čemu se to meri, koliko će vam isplatiti? Imate na društvenim mrežama, neko kaže, da li ste znali da možete da tužite kompaniju, dobit ćete 600 dolara, evra, ne znam šta se tamo pominje. Sad ću vam reći primjer mog prijatelja, jedno koji je krenuo u Kanadu na svadbu svoga sina. Došao je u Toronto, nema prtljaga. On se javio kompaniji, rekli su mu, evo vam voucher, i on je od njih, recimo, uzeo tada negde oko 3500 dolara kupujući odelo, kravate, košulje, da bi prtljag stigao posle 3 dana. Od negde, iz belog sveta,
prtljag je došao, onda su ga oni izvali i rekli su, evo, vaš prtljag je stigao. On kaže, hvala vam. Tako da, sve je to moguće. Samo zavisi koliko ste vi uporni i koliko imate jake dokaze. Ono što je sigurno, kompanije izbjegavaju susrete na sudu. Jer uz dobrog advokata tu će mnoge stvari da se otklone. Zadnji, ako ima vremena još... Ajde još tu jednu priču. Recimo, bio je slučaj low cost kompanije tu iz naše neposredne okoline, koja je piloti su prekinuli poletanje na pisti. Evakuacija urađena, ljudi se ispovređivali dok su bežali iz aviona, niz tobogane kad su skakali dole, niko ih nije čekao, niko šta. I mene zove jedna poznanica i pita koja su moja prava. Ja ju izdiktiram prava. Pronađem advokata koji će da je zastupa. Ne nju, nego grupu njih. Dobro. Da bi ona posle par dana rekla, znaš, a šta ako me oni stave na crnu listu, a ja putujem samo sa njima? Pa rekao, gledaj, mislim. Kako mogu da je stave na crnu listu? Pa mogu. Kompanije mogu i to da urade, da stave putnika koji im pravi problem, koji ih... Pa znam, pošto stavite putnika koji je bio pijan ili agresivan i pravio vam problem. Što putnika vi zaustavili rolanje aviona na sred piste i... E, pa sad, hoću vam reći svest tih ljudi naših, koji bi u isto vreme da uzmu pare, a onda kao, jao, pa šta ako me stave, pa neće više da mi prodaju karte, a ja sam imala namjeru da idem u Egipat sa njima, recimo. Bezvezno, glupost. Glupost. Ali ono što vam rekao, znači, putnici isključivo... A mogu li ja posle da ih tužim što su me stavili na crnu listu? Možete. Jedan naš čovjek je dobio Swiss. Švajcarsku kompaniju, ne znam ako se sjećate, doktor. Lenz, on je dobio Swiss zbog raznoraznih. Ali taj isti čovjek je Jatu i Jat Airwaysu onolike probleme pravio da ja sam bio jednom član, ja sam bio kapetan, kad je pravio probleme s stjordesama i kad sam izašao i rekao mu, smiri se ovoga trenutka, slećem, ostavljam te ovde, policija će te odvesti. Poslije toga je bio ko beba. Ali je koristio to, svoje veze, telefone, vlast i tako dalje i tako dalje. Ali je dobio Švajcarce na sudu i uzeo im poprilično pare. Uzeo im pare i dobio izvinjenje u politici, ako se dobro sećam. Jeste. Hvala vam. Eto, nema na čemu. Bilo je zadovoljstvo. Jes, kao i uvek. Eto. Mi smo K1 Televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.